Veliko mi je zadovoljstvo, Snežana, što ste pristali da budete gost u emisiji TV Lice i to upravo na dan kad ćemo vas gledati u predstavi koja se zove Bajka o pozorištu u Zvezdara teatru. Hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je takođe da budem u ovoj, sad već može se reći, kultnoj emisiji. O, lepo, hvala. E sad, divan je povod, recimo, za početak ovog razgovora. Da li postoje bajke u poslu kojim se bavite već tako dugo i uspešno? Pošto ćemo gledati bajku o pozorištu koja pokazuje da je pozorište sve, samo nije bajka iza kulisa. Samo nije, da. To je jedan divan naslov. U stvari, to je ironija na istinu pravu o pozorištu i na Hleb sa sedam kora, kako se izvorno najpre zvao komad Vlade Đurđevića, ali ovo čini mi se mnogo bolji naslov. I tek kad malo zagrebete i vidite šta je suština tog posla i bavljenja umetnošću, vidite koliko je to jedan težak, mukotrpan posao, jedan sjaj iza koga stoji mnogo znoja, mnogo suza, mnogo svega onoga što nije baš glamur i mnogo lepo. Ako nekog gledaoci prepoznaju, to ste onda vi. Igrali ste u svim kultnim serijama Radio Televizije Srbije i nekad Televizije Beograd. Ostali ste upamćeni kao po likovima koje ste tumačili. Mnogo vas vole oni koji poštuju i vole muziku koju pevate. A sa neke druge strane, posao i život kojim živite, vaš život je baš kao sav normalan svet. Apsolutno, da. Znači, nema tog bajkolikog, tog glamuroznog, tog crvenog tepiha. Kako izgledaju vaši dani? Ja se bavim potpuno normalno svim poslovima koje rade sve žene koje su i zaposlene i smatram da je to nešto što je normalno, retko ko može da se prosto liši toga i da ima neko ko će mu pomoći. Mada kada sam mnogo radila i kad sam baš bila mlada i kad sam imala i popularnost i najpre afirmaciju zahvaljujući tim serijama kultnim, onda je to sve radila moja majka i ona je podizala Anitu, tako da sam bila lišena tih nekih poslova koji su trivialni i koje svaka žena mora na kraju da radi. Vaša unuka Nina spada u one koji vole da vire iza scene i da čekaju kad se završi predstava. Hoće li biti večeras u pozorištu? Pa neće, juče imala krštenje pa se umorila, danas je prvi dan škole posle mesec dana raspusta, tako da nismo hteli da se slikamo ovog puta, ali bit će prilike. Je li Nina pokazuje želju da se bavi javnim poslom kad voli da bude iza scene? Pa vidim da voli da prikazuje, tako voli imitacije, voli da se zavitlava, voli da se šali, voli pozorište, Anita je vodi i u Pužić i ja je vodim u Pan teatar ovde kad dođe kod mene. Tako da bojim se da je ne zarazimo previše, nije to baš ni dobro. Iz ove perspektive, jel biste je savjetovali da se bavi vašim poslom ili da ne? Pa ja nisam želala ni moja kćerka da se bavi, ako je ona malo probala to preko tate i zavolela, ali prosto mislim da to svaki roditelj ko radi ovaj posao, koji je neizvestan, stresan i prosto čini mi se već toliko godina na margini, nedovoljno vrednovan, stalno ste u nekoj situaciji da čekate. To je jedna profesija, ja kažem, čekačka. Ali vi ste bili malo stariji nego vaša unuka Nina danas, kažu, kad ste već znali da će gluma biti vaš poziv. Ja sam bila član Bate Miladinovića grupe pri Radio Beogradu i ja sam se naravno bavila i amaterski u teatru Simonida tadašnjem, koji je baš na mestu sadašnjeg Zvezdara teatra bio. I tu smo nekolicina nas koji su sada profesionalni glumci, tu smo radili predstave. I Šesta Beogradska je, čini mi se, koju smo završili, ja sam završila, bila i rasadnik mnogih talenata i mnogo je bilo poznatih i velikih glumaca koji su završili Šestu i koji su postali posle poznati glumci. Profesorka Vera Janićević nas je
pripremala za priredbe, sećam se, i onda smo mi tako malo počeli da i tako zavoleli zapravo tu profesiju. Ja sam upisala akademiju i upisala sam jugoslovensku književnost, misleći da imam alternativu. Nisam nešto bila sad preterano u nekoj fascinaciji po svaku cenu, nego ako se desi da me prime, dobro, ako ne, imam nešto što ću, što će biti alternativa. I primili su vas i profesorka Ognjenka Milićević, ona je bila profesorka. Mnogi veliki glumci su završili kod nje. Jest, ona je bila divna. Ona i zaista smo bili dobra klasa. Tako da je to bila... Uopšte su ti profesori u tom vremenu nekom našem imali zaista težinu u smislu i obrazovanja i tog nekog moralnog, etičnog odnosa prema nama. Oni su zaista brinuli na način poput roditelja i trudili su se da nas nekako upute u prave stvari. Samo nas nisu naučili da se od glume baš ne može dobro živeti. Pre tog sudara sa surovom realnosti, kako je izgledalo to romantično vreme studiranja na klasi na kojoj je bilo mnogo sada veoma poznatih glumaca? Da, baš, jako i dobrih, sjajnih glumaca. Počev od moje drugarice još iz gimnazije, još iz grupe Bate Miladinovića, Ljilje Stjepanović, pa posle Zlate Petković koje već dugo nema, nažalost, pokojne Gordane Kosanović, takođe zanimljive jedne glumice, koja je takođe baš jako mlada otišla, Laze Ristovskog, Radoša Bajića, Bogdana Diklića, Fišekovića, Svetlane Popović. Kako je izgledalo stasavanje te generacije? Vi ste bili student generacije, ako ste ne varali? Jeste, bila sam student generacije. Pa jako smo se lepo družili. Mi smo bili vrlo muzikalna klasa. Često bi pravili neke priredbe i svi bi svirali, pevali. Ljilja je pevala, Zlata je pevala. Dik je svirao, Laza je svirao takođe kontrabas, Radoš harmoniku. Vrlo muzikalan, tako da smo stalno nešto izvodili. Ognjenka bi se često ljutila i onda kad dođe deco, šta je to, Snežana? Ja kažem, gospođo, kafana je moj život. Onako, u šali, naravno. Međutim, nisam bila daleko od istine. Posle me je kafana i sačekala. Kafana, pod znacima navoda, ali sav taj moj nekakav muzički angažman često bi se svodio na gostovanje po klubovima, po svetu, a to je, mislim, isto što... služio tome da nadoknadi sve ono što u glumi nije moglo da se zaradi? Pa dobro, ja ne mogu sad da kažem da je to bio cilj. Jer ako imaš taj cilj, nećeš ga ostvariti. Ako po svaku cenu, iz tog razloga koji je materijalan, ideš da nešto radiš, nećeš sigurno zaraditi. Nego se prosto desilo to da je mene publika tražila. Meni su se dešavali hitovi. I onda su me zvali. A istovremeno to je bio i moment koji je trebalo iskoristiti u tom smislu. Da nešto, mislim, da vidiš svet i da zaradiš.
zašto ne? Mada mi smo rasli u komunizmu, u socijalizmu, u odnosu prema novcu sa nekim onako pežorativnim dosta odnosom, kao radiš nešto zbog para. A evo dožive smo sada da smo ušli u kapitalizam, do duše još uvek smo u tranziciji, gde je novac Bog. Da. I gde mi sad ne znamo u stvari kako da vaspitavamo omladinu, šta da im kažemo. Da li da se obrazuju, da li da budu pametni, da li da ili da jure za novcem. Jer ipak i oni su sami zapravo u nedoumici. Šta odabrati? Koji put? Kako ste uspevali da uskladite to s jedne strane glumački zadaci, a s druge strane ovo što vam je donelo, muzika koja je donela i nagradu Estradno muzičkog udruženja i sve? Yes, je li bilo predubeđenja, ona je pevačica? Ili... Bilo je. Bilo je predubeđenja i bilo je nekih reditelja, sad nećemo ih spominjati, koji su rekli otišla je, bila bi prva da nije otišla tamo ili tako, aha, mislim. Bilo je onih, pod znacima navoda, čistunaca koji mi nikad nisu oprostili taj pevački angažman i uslovno rečeno estradu. Međutim, za mene je to bio milje potpuno onako pun kolorita. Tako jedan životan, jedan sjajan prostor da mogu da crpim i stavljam u fioke svašta nešto i likove i situacije koji su meni dragoceni za glumu. U ostalom, pesma i gluma, to su sestre bliznakinje. To su dve profesije koje su toliko bliske, jer jedna i druga podrazumevaju emociju i tu snagu da se dobaci do publike. Da li kroz pesmu i glas i način interpretacije i doživljaj koji imate prezentujući tu istu pesmu. Isto tako i u glumi morate biti sugestivni i morate imati tu emociju kojom ćete dobaciti, kojom ćete prebaciti, kako mi to u žargonu glumačkom kažemo, prebacuje rampu ili ne. Ja ljubim jer strune srca glasno poje. Ja ljubim jer tako hoće srce moje. Sreća krasi život naš. Hvala ti srce što ti za taj osjećaj znaš. Ja ljubim jer strune srca glasno poje. Ja ljubim jer tako hoće srce moje. Ja ljubim krasi život naš. Hvala ti srce što ti za taj osjećaj znaš. Kako god to besmisleno zvučalo, vama vaša muzikalnost nije bila jedina otežavajuća okolnost i to što ste slovili za lepoticu nije bilo prednost u glumačkom poslu, nego, boga mi, prepreka. Pa dešavalo se, hvala na tome, podsjećanju na nešto što je bilo, ali... Ovo je bilo skromno. Skromno, pa moram, ja sam uvijek skromna i nekako ja ne volim o sebi da pričam, valjda neko drugi treba da priča, ako nešto treba da kaže lepo ili... Ja se uvijek sam zatečena i zbunim se nekako kao da imam ne znam šta, koliko godina. Ali jeste nekako u to vreme vladala estetika ružnog i više se verovalo glumicama koje nisu onako a priori lepotice, da su važile za izrazito lepe glumice. Nekako uvijek je bilo ono ali. A lepa jeste ali sad tu sad ima nešto da se doda još. Ili možda ne treba toliko, ili je manje uverljivo ako treba neka karakterna uloga da se odigra, nego tako neke praznoglavice, lepotice, lutkice, a ja sam to najmanje volela da igram. Ja sam odmah sa Petrijom krenula.
kao diplomskom predstavom koju je posle Mira Trajlović uvrstila u repertoar. Ja sam to 4 godine igrala u Ateljeu 212. I tako, volela sam da se prosto, da ne bude da koristim nešto ničim zasluženo, što mi je majka priroda prosto dala, nego da moram da zaslužim neki epitet, da nešto uradim što je dobro, što će biti okvalifikovano kao kvalitetno. Uvek ste govorili da zahvaljujete genetici, da je vaša mama u 80. godini koristila samo običnu pomadu za lice. Jeste. Genetika vas služi fantastično, rekla bih, i niste baš ni pobornik plastičnih intervencija. Ne, ništa, ne, mene je strah svega toga. Mislim, nemam ništa protiv. Vidim da je moda i da je sad trend da se to prati i zašto da neko voli. Ja imam prosto neki strah od svega toga i mislim da, eto, za sada bar, da treba stariti onako prirodno, negovati se naravno i biti što je moguće, izgledati što je moguće bolje, ali ne tako da se deformišete i da ne ličite na sebe i da posle moram da u ogledalu sebe pitam ko si ti, ja sam ta i ta. Da se upoznajete sami sa sobom. O svemu uvek govorite otvoreno. Nedavno ste dali jedan intervju koji je meni bio jako zanimljiv. U Jeku priča o mobingu američkih producenata. Govorili ste o tome da to nije bila neobičajena situacija ni u vreme kad ste vi glumačke stasavali, da je bilo nepristojnih ponuda, da kažem. Pa bilo je. Da budem iskrena. Kako izgleda situacija u kojoj neko dođe i postavi takvu nepristojnu ponudu? I kako se vi osjećate kad izađete iz te priče? Pa osjećate se grozno. Evo sad sam, recimo, radim sa glumicama i srećem mlade glumice. To i dan danas tako. To su devojčice koje stvarno su u šoku kad im se to događa. I naravno da je svakome neprijatno i da imala sam prilike da čujem da tako se gube uloge, a tako se nekad i dobijaju, verovatno. To je bilo i bit će. Nije to ništa novo. Eto, to smo imali prilike da čujemo i od Hollywooda, od glamuroznog tog sveta gde je gluma zaista se visoko ceni u smislu vrednovanja. Pa opet se dešavaju takve stvari. Da, divno je što su se te žene u Hollywoodu ujedinile, pa su sve ispričale šta im se događa. Da, i ovi, divno je. Napravile neku vrstu, da, iskreno, brane. Da, jeste, da. Jeste. To je dobro. To je hrabrost. Da se izađe sa istinom. Tako je. I da se kaže. Često vas u novinama vidim, pitaju o ljubavi i ostvarenosti. A za to je bio povod jedan tekst u kome ste rekli meni je divno u nežnom prijateljstvu. Da. I to je to. Kako ste uspevali da se u stvari sačuvate svoju privatnost uprkos tolikom interesovanju i medija i vaše publike? Pa znate šta, Tanja, ja mislim da u ovim godinama je neukusno pričati o takvim stvarima. Ja imam tu jedan odnos, onako jedan otklon i želim da prosto to na način delikatniji, ako se nešto dešava, a i ako se desi zaista, nežno prijateljstvo, svakako se neće desiti neka velika vatra u godinama u kojima smo, nego će se desiti jedna fino druženje i šetnja po prolećnoj kiši, kako ja to zovem. Tako da ja se malo i šalim sa tim, ja malo koketiram, ja malo... Tako da... Umete s medijima, izvesno je. E, jel umem? Kao da vas savjetuje Anita, koja je ekspert koja za medije. Koja je PR, moram da te izbriefiram sada. Kod mene dođi na briefing. Dobro si bila sad u smislu PR-a, dobro si govorila. Kao da sam te ja briefirala i tako. Tako to. E ste prošli kroz briefing za ovaj naš današnji razgovor? Ne, nismo stigle. Na privatnom planu, dobra ćerka, dobra majka, ali ste izjavljivali da ako postoji nešto što vam je žao, to je što niste imali još deca? Pa dobro, jeste. Ja se divim ljudima koji imaju velike porodice i koji imaju hrabrosti da te porodice stvore i da ih održe. Pogotovo u današnjem vremenu. Pogotovo u našoj profesiji. Zaista treba mnogo snage i mudrosti i pameti i da se to sve postigne. I nekako, kad vidim tako neke velike porodice, nekako meni je lepo da to
I bude mi žao što eto nije se desilo da još, imam, da imam veću porodicu i na kraju i da tu porodicu zadržim, ali prosto nisam talentovana izgleda za to. Anita je doživjela poređenje sa vama u tim povremeno glumačkim izletima iz profesije jednog ozbiljnog politikologa. Ona je užasno, užasno radoznala. Ona bi volela svuda da bude, a ako je sad predstava, film neki, ona bi volela da bude na sve strane, da sve to otprati, da sve to vidi i tako. Što je jako dobro, mislim, a da i ta profesija novinara je isto slična ovoj našoj glumačkoj. Kako ste reagovali na ideju da će se baviti glumom? Nikako, to nisam volela, ali sam uspela da sakrijem to od nje, da ona to ne vidi. I ona je to negde tako otpatila što nije pošla tim putem, u smislu profesionalnom, da je upisala fakultet dramskih umetnosti, ali sada kad imamo distancu i kad je sve to postigla i ima dve knjige i sve to radi što radi, ja kažem, eto vidiš da je bolje što nisi ovaj. Onda ona kaže, jeste, pravo si bila. Kod nas postoji taj izraz koji meni baš nije naročito srećno formulisan, ali to kako izgleda biti samohrana majka. Kako izgleda sam brinuti o detetu. Da. Zapravo, kakva vam je iskustva? Pa dobro, ja sam imala pomoć majke, naravno, u vremenu kad sam počinjala, kad sam mnogo radila. Ona je otprilike se brinula o njoj. Tako da, to je bilo jako, jako dragoceno, jer sam s te strane bila mirna, jer sam mnogo putovala po svetu i mogla sam da radim u miru, bezbrižno, da tako kažem. Znala sam da je na sigurnom. A sve ostalo je nekako bilo lako. Lako zato što ja sam u to vreme puno radila i bila sam i materijalno obezbeđena, tako da sam mogla da joj pružim, da joj sve to na neki način nadoknadim. Koliko je godina imala Anita? Pa ona je bila, kada sam ja izašla iz braka sa njenim ocem, ona je bila mala, bila je, ja mislim, tako 3-4 godine. Jeste čuli sebe u Anitinom odrastanju da izgovarate rečenice koje je vama govorila vaša majka? Jeste ponavljali taj model vaspitavanja koji steknete? Pa bila sam stroga. Imala sam tu jednu strogost za koju mi ponekad bude žao. Tako nekako ja sad, ja hoću da budem stroga, ali uvek imam zadršku. Zato što su moji roditelji bili jako strogi prema meni i deca to pamte. Mislim da treba imati strogost, ali protkanu blagošću, a ne a priori strogost koja se manifestuje grubošću. Nikako grubost. I čini mi se da je Anita bila od onih devojčica što su bile poslušne, organizovane, dobri đaci. Pa jeste, bila je dobra. Bila je dobra, bila je poslušna, da. Malo zahtevna, ali poslušna. Sve što je govorila o vama, a što sam uspjela da pronađem u medijima, bilo je apsolutno u superlativu, izuzev što je rekla da nikad niste mesili kolač. To znam, to sam je vrlo zamerila. Ispalo da ništa ne znam da skuvam. Pa posle ste sami sebi napravili negativan marketing, jer ste rekli da su vam se raspale palačinke koje ste pravili Nini. Jeste, i to znate. Pa da. Jao, divno. Moja Nina voli palačinke, ja ju spremam od integralnog brašna, one se raspadnu. Onda ja je pitam, namažem neki džem i pitam je kakve su palačinke, sunce moje. A ona kaže, da me ne uvredi. Pa onako. Jao, i strašno, to je. Znači, ima sve preduslove da bude glumica, ume da odglumi nešto dobro. Pa onako, da, neće da me uvredi, fino dete. Ja predlažem da sad pređemo blizu Neme Zvezdara teatar, a ono što bismo mogli da slušamo kao muziku dok budemo prešetali do Zvezdara teatra je ta čuvena Topolska 18 uz neprekidno pitanje. Koliko su vas puta u životu pitali kakve vi veze imate s Topolskom 18? Mnogo puta i stalno. I znate šta se sad događa? Sad se događa da me masovno zovu mladenci
Da. Dakle, mladi bračni parovi, da im za početak svadbe otpevam Topovsku. To je nekako sad postalo nešto, eto, ne samo jedno, evo sad su me zvali da u jesen, ja sam rekla da ima vremena, dotle, da ćemo, ako Bog da, biti živi i zdravi, pa ćemo se sresti. To je sad nešto, eto tako, to je neverovatno kako ta pesma i dan danas živi i kako se traži na mojim nastupima, vole je, tako da... Da svakako kažemo, nikad niste živjeli u Topolskoj. Ne, nikada. U Topolskoj je živjela Ljilja Pavić, supruga Siniše Pavića. Ja mislim da je to njena autobiografska priča. Ona je živjela kao studentkinja u Topolskoj 18, bila podstanar. Eto nama lepog uvoda dok prošetamo do Zvezdara teatra i nastavimo razgovor. Važi. Halo? Ja sam. Ko to je? Malina. Kako se danas sećate prvog trenutka kad ste izašli na scenu? Tako jedno uzbuđenje, prijatno uzbuđenje pred susret sa publikom i jedan poseban tako osjećaj. Imali ste priliku da igrate sa mnogim zanimljivim, poznatim... Sa velikim, velikim. Velikim. Ali ste nagradu za par popularnosti dobili u dva navrata. Jedan put je bilo sa Deskom Stanojevićem, a jedan put sa Gagom Nikolićem. Jeste, to je za glumački par u Nišu na filmskim susretima, da. To sam dobila. Za likove, za Malinu Vojvodić u seriji Srećni ljudi i za Porodično blago sa Gagom Nikolićem. Vas prate ti likovi i danas zbog toga što se stalno vrte reprize? Pa, pamte to ljudi i vole. I uvek su i reprize toliko gledane, skoro kao premijerno kad su bile izrazito gledane i popularne. Vole ljudi da to. I dosta je to seriozno urađeno. Zaista, to se nekako radilo mnogo, mnogo serioznije nego što se sad na brzinu sve nešto... Glumci obično beže od tih uloga koje ih proganjaju kad ih publika oslovljava na ulici po liku koji tumače. Da, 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 dešavalo mi se to. Rajna i tako, mislim. Izvolite. Rajna. Šta se desilo? Otkud znam? Gospođa Rajna? Gospodo, izvinite, izvolite preći za drugi sto, sve će biti u redu. Dođite, idi počisti to. Hoćete malo vode? Ma kakva voda, konjak? Francuski? Bilo koji nije važno. Izvolite. Duša, ovo je rubrika koja se zove Moj stan. Zapravo, ja u mom stanu. Zapravo, ovo je moj stan. Mislim, kao što je tvoj stan, tako je i moj stan. Pa naravno, to se podrazumeva. Pa naravno da se podrazumeva.
I kao što se podrazumeva da će svi oni koji ga budu videli, mene posle da olajavaju. Pa pusti čoveka da radi svoj posao. Pa neka radi svoj posao u svome stanu. Dobro, je li on tu? Svakog časa može da naiđe. Yeah. Da. Pa da ga sačekamo. Stvari hoćeš? Viski. Ja sam bila i Malina, i Koštana, i Rajna, i Nina Andrejević u Boljem životu, i svašta nešto, mislim. Igrala sam i Đurđinu Pašić kod Kadijevića, ženu Nikole Pašića. Igrala sam baš dosta iz nacionalnog teatra. Igrala sam u Narodnom pozorištu sa velikom Mirom Stupicom. Stanoja Glavaša, recimo, to baš kao mlada glumica posle akademije, sećam se tog iskustva i te sjajne jedne žene koja ne samo da je bila onako gromada glumačka, nego je bila toliko jednostavna i toliko normalna, kad smo već kod normal, živeti kao normalan svet, da je to bilo prosto fascinacija. Da zastanemo kod ovog, pa da odemo da vas otpratimo do garderobe, da se pripremite za bajku pozorištu, uz još malo priče o tome ko su ljudi koji dolaze u pozorište i da li izlaze kao malo bolji ljudi iz pozorišta. Ja mislim da svakako izlaze, jer pozorište je i svojevrsna katarza, zaista. Tu prosto dođete da doživite nešto što će da vas oslobodi svega onoga lošeg i da izađete ne kao bolji ljudi, ali da se zapitate šta je to što treba da, o čemu treba da promislite i da se osjećate dobro, rasterećeno, manje stresno. Ajmo kroz lažna vrata pa u garderobu. Kroz lažna vrata. Odprati, škrba. Uvijek isto uzbuđenje pred početak predstave, ali ono o čemu danas nismo razgovarali, to je o ponudi, da kažem, u ovoj poplavi reality programa Šunda i Kiča. A pozorište i neke prave vrednosti su pravi raritet. Kako gledate na medijsku ponudu poslednjih godina? Mislite na ove reality programe? Da. Imala sam tu vrstu ponude, zaista. Naravno... prosto ne znam kako bih se tamo snašla i šta će to meni uopšte, ali... A kako nekom uopšte padne na pamet da nekoj glumici vašeg formata ponudi? Pa ja ne znam šta se to desi u glavama. U glavama niko ne razmišlja ozbiljno ni o kome. Razmišlja samo o sobstvenom cilju i o rejtingu i o gledanosti. Ali sećam se da je bila ponuda usmerena ka tome da postoji potreba da to bude na jednoj višoj instanci. Da to bude podignuto i da ja treba da budem ta koja će to da se to postigne preko mene, naravno. Pritom se to dobro plaća, valjda, pa je to jedan od razloga zašto bi neko pohrlio ka tome da to prihvati. Ali vidim da kolege, niko se nije prihvatio toga. Mislim, od ozbiljnih i onih koji su etablirani i koji prosto drže do sebe. Da. Televizija je nekada u vreme kad su se pravile velike serije, u vreme zapravo kad je vaša karijera počinjala na televiziji, o programu su govorili kao o prozoru u svet, kao o edukativnom delu. Pojavljivali su se veliki i dobri novinari koji su vodili intervjue. I nekako su sve stvari devalvirale. Kako, jel sa žaljenjem gledate na to negdašnje vreme? Pa sa čuđenjem više.
Više nemam čak ni tu vrstu osjećanja žaljenja prema tom vremenu kada su stvarno bili novinari ljudi od formata, od zanata, od obrazovanja. Imala sam priliku da radim i da dajem intervjue i svaki intervju koji bih dala bio je praznik za mene jer sam prosto uživala da pričam sa takvim ljudima i to je bilo inspirativno i za mene da razgovaram sa tako obrazovanim novinarima. Nemam žaljenja, samo imam čuđenja odakle i dokle više to jedno odsustvo neke selekcije i potrebe da se stvar uozbilji i da se postave svako na svoje mesto, mislim, i da se zna šta je novinar, šta treba da poseduje da bi se bavio takvom profesijom. A kako izgleda kad jedan umetnik otvori novine i uz jutarnju kafu pročita naslov Trudna u 64. godine, Snežana Savić čeka bebu? Da, osjećala sam se, smejala sam se zapravo, jer više ništa za mene nije niti šokantno, niti iznenađujuće, jer svašta je, bilo je dosta toga tako na tu temu, da ništa me nije nešto posebno pogodilo, ako mislite na tu vrstu, na emotivnu neku reakciju, ne. Ja sam se samo nasmejala, jer ne znam kome to treba i koga to zabavlja, mislim. Da li se tiraš, diže na taj način? I šta je hteo pisac da kaže sa tim? Da li je to neki zao drug hteo da mi smesti ili je to prosto, eto, neka šala koja je posle dobila jednu dimenziju, ne znam kako da je nazovem, ni ozbiljna, ni neozbiljna, nego prosto neukusna, eto. Pa upreko svemu, tom što glumački poziv nije vrednovan na način na koji bi trebalo, uprkos tome da, što... Toga mi je stvarno dosta više i mnogo mi je žao kolega i te margine sa koje nikako da odemo kao profesija i da to zaista dođe na mesto koje zaslužuje, jer to je poseban svet koji, osim što nosi talenat, nosi jedan izuzetan senzibilitet, jer taj hipersenzibilitet koji poseduju glumci, to je valjda njihovo oruđe za rad, jer oni rade sa tim. I onda možete misliti koji je to, kako se osjećaju ti ljudi koji, dajući sebe iznutra potpuno i do kraja, budu obezvređeni i žive na način na koji žive, da kad ostanu sami, pa možda i bolesni, jedva sastavljajući kraj s krajem, odlaze tako degradirano sa... Bez imalo dostojanstva koje bi trebalo da nose u sebi kao ljudi koji zavređuju pre svega to i koji su ostavili toliko toga iz oblasti kulture ovoj zemlji. A neki će onda reći, ali lepo im je jer sve se zaboravi kad se čuje aplauz na kraju predstave. Pa jest, nažalost, to je ono što je naj... dragocenije za glumca. Taj aplauz i to, ta vrsta narcizma i želje za time da budemo voljeni, da nas vole, da nam aplaudiraju, da se raduju svemu onome što pripremamo, što smo spremili i zašto smo maksimalno se, čemu smo se maksimalno posvetili. Mi ćemo biti tu večeras da zabeležimo scenu, ali i aplauz i da pokažemo još jedan put koliko publika voli Snežanu Savić, koja je danas pokazala da živi kao sav normalan svet. Apsolutno. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama, Tanja. Anđela, polazite! Ja ostajem! Gde ostaješ? Skinuo se svojim molostom, svojim pederima, jeli? E, polako ti. Šta? Šta? Misliš ako si ministar da možeš da se dereš na jednu trudnicu? Ma, trudnicu? Malo bi da se opereš od skandala, jeli? Pa se uvaljuješ ovima iz kulture. Jo, vidi kako si zna. A dve knjige u životu. Nemojte, molim vas. Kako se vi usuđujete ovako sa nama da razgovarate? Molim vas, ko je ova žena i kako je nije sramota sa nama ovako da razgovara? Mene da bude sramota. Da, vas! Pa nisam ja sekretarica koja je lidera uhvatila na stomak. Izvinite, molim vas, ja nisam tamo neka sekretarica.
Ja sam šefica kabineta. Marija, ona je šefica kabineta. Joj, da, šta se ti šlihtaš ovome ovde? Šta misliš da će da ti da pare ili da ti obezbedi položaj? Od njega u životu niko ništa nije dobio. Ne, ja ovo ne želim ići da slušam. Ne, dovoljno je, gospodine ministre, dovoljno je rečeno. Ja ću vas sad ostaviti, gospodo, da na miru raspravite o svemu, pa kad smislite šta ćete reći. Možete odmah da date izjavu, kolege novinari su dole u sali, čekaju vas. Deco, imate moji blagoslovi, znate, i stan od mene. Hvala vam. Doviđenja, bilo mi je zadovoljstvo.